Dobroveče, vi pratite vesti. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić stigao je danas u Švajcarsku, gde će do 19. januara učestvovati na Svetskom ekonomskom forumu u Davosu. Predsednik će učestvovati na sesiji Diplomatski dijalog na temu Zapadnog Balkana, a planirano je i prisustvo predsednika na panelima Vraćanje vere u globalni sistem i Izgradnja Evrope budućnosti, kao i učešće u diskusiji na temu Novo evroazijsko svitanje. Tokom boravka u Davosu predsednik Vučić imaće i niz bilateralnih susreta sa svetskim i evropskim zvaničnicima, kao i brojnim predstavnicima međunarodnih organizacija, finansijskih institucija i vodećih globalnih kompanija, navedeno je u saopštenju. U hramu Svetog Save u Beogradu jutros je održan pomen povodom 6 godina od ubistva Olivera Ivanovića, lidera građanske inicijative Srbija, demokratija i pravda, a pomenu su prisustvovali i predsednica vlade Srbije Ana Brnabić i potpredsednik vlade i ministar odbrane Miloš Vučević. Najpre su sveštenici u hramu održali pomen, a zatim su članovi uže Ivanovićeve porodice, premijerka Brnabić i ministar Vučević, paljenjem sveća odali počet i time obeležili 6 godina od ubistva Olivera u Kosovskoj Mitrovici. Ministar finansija Siniša Mali najavio je da će biti dodatnih vaučera za odmor za građane Srbije, ali da će o tome detaljnije govoriti predsednik Srbije Aleksandar Vučić u subotu 20. januara. Na konferenciji za novinare posle sednice predsedništva SNS-a Siniša Mali je rekao da će Vučić u subotu predstaviti program koji je vezan za 2027. godinu. Juče je za svega nekoliko sati podeljeno svih 100.000 vaučera. Šef odseka u upravi vatrogasno-spasilačke jedinice Željko Čavić rekao je da je od početka godine bilo 720 požara, a da je najčešći uzrok neodgovorno ponašanje čoveka. Na teritoriji Srbije od početka godine imali smo 1100 vanrednih događaja, od čega 720 požara, od kojih je 420 požara na samim građevinskim objektima. Često kažemo da su uzrok neispravni uređaj ili elektroinstalacije, ali pre svega tu je prvi i najodgovorniji čovek, rekao je Čavić. Ministarka za brigu o porodici i demografiju Darija Kisić potpisala je, kako je predviđeno rešenjem, roditeljski dodatak za rođenje prvog deteta od 1. januara 2024. godine u iznosu od nešto više od 371.000 dinara, saopšteno je danas iz Ministarstva za brigu o porodici i demografiju. Jednokratna pomoć za rođenje drugog i trećeg deteta za decu rođenu od 1. januara 2024. godine i kasnije iznosi 123.000 dinara, dok paušal za nabavku opreme za dete iznosi gotovo 7.000 dinara. Predviđeno je rešenjem o nominalnim iznosima roditeljskog dodatka, paušala za nabavku opreme za dete, jednokratne pomoći za rođenje drugog i trećeg deteta i dečijeg dodatka i cenzusa za ostvarivanje prava na dečiji dodatak od 1. januara 2024. godine. Prva ovogodišnja izložba u galeriji Mira Brtka u Staroj Pazovi, otvorena sinoć, donosi radove Ane Očovaj iz ovog mesta, koja se bavi naivnim slikarstvom. Na slikama Ane Očovaj iz Stare Pazove dominiraju vesele i živopisne boje tipične za naivno slikarstvo, na kojima se prikazuju narodni običaji i život Slovaka u ovom mestu. Najpre je počela da slika masnom bojom na tanjirima od 2016. godine na platnu, ali i na mnogim drugim predmetima, na drvetu, čašama, bundevama i raduje je to što joj se želja da ovo radi ispunila u poznim godinama, jer ljubav prema slikarstvu datira još iz detinjstva. Ovom izložbom, sudeći po posećenosti, uspešno je počela nova izlagačka sezona u galeriji Mira Brtka, a radovi koji nas vraćaju neka prošla vremena mogu se pogledati do 1. februara. Ukoliko nekada u Staroj Pazovi, bez obzira na vremenske uslove, sretnete nekoga kako neumorno i samouvereno trči ulicama ovog mesta, to mora da je Marta Majorski, koju ni kiša, sneg ili led ne sprečavaju da istraje u svojoj humanoj misiji. Naime, Marta je deo kluba KTJ, odnosno Kote Juri, koji okuplja sportiste koji trče, treniraju, takmiče se i prikupljaju kilometre, te ih kasnije fiktivno prodaju i uplaćuju kao pomoć deci kojima je ona potrebna. Ovaj klub do sada je organizacija
realizovao nekoliko izazova, pa su tako u januaru 2023. godine prikupili pola miliona dinara za devojčicu Iris Stanojević i još toliko u maju za dečaka Danila Balaća. Tokom septembra novac su sakupljali za Lenku Anđelković, a trenutno je u toku i januarski izazov u kom učestvuje 200 trkača iz Srbije, Bosne, Hrvatske i Makedonije. Trkači su podeljeni u 8 timova na čelu sa kapitenima, a izazov traje do 31. januara. Najuspešniji je onaj tim koji na kraju meseca istrči najviše kilometara. Te kilometre trkači prodaju, na primjer 8000 kilometara množimo sa brojem 10 i dobijamo 80.000 dinara, a sam novčani prihod daju za lečenje Magdalene Vlaški. U sredu vetrovito i osetno toplije uz naoblačenje. Tokom dana uglavnom suvo, a kiša se ponegde očekuje uveče i tokom noći. Najniža temperatura od minus 5 do 1, najviše od 8 do 13 stepeni. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.